Nalazimo se u klubu Dosite i došli smo da posetimo Udruženje za očuvanje kulture i tradicije folklornog stvaralaštva Moja Sosa. Sa nama je predsednica udruženja Sanja Mrgić-Grujić. Sanja, dobrodošli mi kod vas, možemo tako da kažemo. Prošli put ste bili vi kod nas u studiju i tada ste bili relativno mlado udruženje, to smo malo čas i pomenuli. Sada već postojite, da kažemo, 5 godina, je li tako? Kako sada gledate na čitav taj period i šta je to što se promenilo u odnosu na naše poslednje gostovanje? Dobar dan, dobro vi nama došli sada u naše udruženje. Ovo je neka 5. godina kako udruženje radi. Naravno, krenuli smo sa malim brojem dece, krenuli smo onako nekim putem da uspemo, da privučemo što više dece, što više ljudi koji vole kulturu, tradiciju, folklor, igru, muziku, pesmu. Danas imamo rekreativnu grupu u kojoj su ljudi mlađi i starije dobi, tako da atmosfera je pozitivna. Krenuli smo tako rekreativno da nemaju nastupe, da se samo bave folklorom iz ljubavi, neke želje. Međutim, kako su krenule neke manifestacije i kod njih se probudila ta želja da nastupaju, tako da smo i nastupali i baš su zadovoljni da čekaju neke nove nastupe. Što se tiče dečije grupe, imamo nekih 20-ak, brojimo 20-ak dece i od 3 pa do 14 godina za sada. Sada su tek neka previranja, odustaju, dolaze, odlaze. Nama je cilj da što više odvojimo decu od igrica, kompjutera, zatvorenog prostora, kako bi se bavili muzikom, plesom i kako bi razvijali sve svoje fizičke sposobnosti koje se naravno, kompletan organizam se razvija i psihički i fizički u folkloru. Kako izgleda biti na čelu jednog ovakvog udruženja? Šta to vama lično znači? Pa, meni je to jedna velika čast. To je jedna moja velika ljubav dugogodišnja. Neću vam pričati o godinama koliko. Tako da iz čiste ljubavi i želje da prenesemo neko svoje znanje, Sonja i ja, na tu dečicu koja dolaze, na ljude koji nikada nisu se bavili folklorom, a žele da se bave. Eto, tako to izgleda. Samo jedna velika ljubav i pozitivnost i ljudi koji dobre volje. Eto, to je to. Šta biste posebno izdvojili za ovih 5 godina? Da li je to bio neki nastup možda koji je na vas ostavio poseban utisak ili ih je možda bilo i više? Pa svaki nastup za sebe je poseban. Upravo baš zbog igrača koji su u društvu, zato što svaki nastup oni drugačije dožive. Svaki nastup je drugačija bina, druga publika, osmes i aplauz i sve je to drugačije. Jedan od značajnijih je bio učešće na Zmajevim dečijim igrama u Novom Sadu sa dečijim ansamblom. Tako da to je jedan lep, prestižni festival na kojem smo učestvovali. Eto, to bi izdvojila možda sada kao nešto najnovije što smo letos odradili, ali u suštini svaki nastup je bitan i svaka publika je svaka za sebe posebna. Ono što je trenutno aktuelno u vašem udruženju jeste i upis novih članova. Na koji način vam se mogu obratiti svi oni koji su zainteresovani i šta je to što ih očekuje kada dođu kod vas? Septembar, početak školske godine, početak novih aktivnosti i kod nas je upis novih članova. Znači, u klubu Dosite i postoji jedan plakat na kojem su brojevi telefona, Sonje Saravolac i moje malenkosti. Znači, pozivom na telefon, dogovorimo se sve ili ponedeljkom, sredom, četvrtkom od 19 časova, četvrtkom od 19.30 je rekreativna grupa, ali do 19 časova ponedeljkom i sredom mogu doći na probu, vidjeti kako mi to radimo, da li im se svidi i onda nastaviti druženje sa nama. Ovde na ovom plakatu koji ste pomenuli piše deca, rekreativci, penzioneri. Tačno, i već u rekreativcima su penzioneri, imamo ljude od 30 do 70 godina u rekreativcima i svi u istom kolu igraju istim tempom, istim žarom i sa istim osmehom. Hvala vam, Sanja, na ovom delu razgovora, sada ćemo i pogledati kako to izgleda. Thank you.
Ja sam Zorica Berbakov i rekreativac sam već 3 godine, što znači da dolazim 2 puta nedeljno, vežbam onoliko koliko mi godine dozvoljavaju i naučila sam mnogo toga što nisam ranije nikada znala. Zbog čega ste se pridružili udruženju Moja sosa? A prvobitno zbog rekreacije i zbog druženja i zbog te pozitivne energije i zbog toga što ranije nisam ništa znala o folklornim igrama, znači nijednu igru, nijedan ples nisam znala da odigram na nekim svadbama ili svečanostima i želela sam da naučim barem 2 kola, a naučila sam 22. Zašto biste vi ovo udruženje preporučili ostalima da dođu i da se vama priključe? Preporučila bih da dođu da se družimo i da osete koliko imamo ovde pozitivne energije i koliko nam je lepo i koliko je to sve dobro za zdravlje. Gde ste nastupali do sada? Nastupali smo na Danima vina u Banatskoj Bajci i tako što koliko sam ja nastupala za ove 3 godine. Oni koji su stariji od mene, znači koji su duže u udruženju, oni su nastupali i više, pa će oni o tome možda više govoriti. Mene sada čeka jedan novi nastup, znači u toku septembra i oktobra meseca. Moramo da se pripremimo svi zajedno i da budemo na tom nekom novom prezentovanju i viđenju naše sose kroz taj neki folklorni ples. Ja sam Ivana Vukjelić, dobroveče. Zadovoljstvo mi je što ste večeras ovde sa nama da propratite kako se mi to družimo, vežbamo, pevamo, igramo, usput se rekreiramo i gubimo kalorije. Zbog čega ste se vi pridružili u druženju Moja sosa i kada je to bilo? Pre 2 godine sam počela aktivno da igram, rekreativno aktivno u ovom udruženju. Folklor je moja velika ljubav još od detinjstva, ali nekako zbog obaveza u školi i kasnije kroz život nisam nalazila vreme, tako da sam se pridružila sada rekreativcima, ali moram priznati da ovde ima i pravih veterana koji su čitav život u folkloru, tako da zaista od njih učim. Šta posebno pamtite iz udruženja do sada, što se desilo, neki nastup možda? Nastupi su naravno uvek ok, ali ja baš pamtim ta druženja. Pamtim proslavu mog rođendana kada su mi napravile kolege i koleginice iz udruženja zaista jednu lepu proslavu s pesmu, uz igru, puno šala, puno anegdota. Trajalo bi da to sve ispričam. I kako biste preporučili udruženje Moja sosa ostalima koji se možda dvoume, da li da dođu da pokušaju? Šta biste im rekli, koji savjet biste dali? Onaj izgovor kada ljudi kažu nemam vremena, poručujem svima da imamo samo 24 časa, svi jednako i vi i ja i svi oni koji nas budu gledali. Svi koji su pozitivni, vole muziku, vole dobre ljude, šalu, pesmu, igru, dobrodošli su naravno u naš klub, u naše udruženje. Volela bih isto tako da se zahvalim i Sonji Saravolac i Sanji Mrgić-Grujić, našim koreografkinjama koji imaju puno strpljenja, puno takta sa nama i koje onako baš umeju da prenesu, imamo svašta od njih da naučimo. Thank you.
Nastavljamo dalje razgovor sa članovima udruženja Moja Sosa. Sa nama je sada Mija. Mija, reci nam od kada si ti u udruženju i kako se tebi sve ovo čini? Ja sam ovde od svoje 5. godine i jako mi se sviđa ovde zato što mnogo je aktivno, uvek se družimo, sve se radi kroz igru i dobro je, lepo je. Lepo je ovde. Da li si išla na neki nastup do sada? Pretpostavljam da jesi i šta je to što ti se tamo posebno dopalo? Šta posebno pamtiš? Pa, pamtim kada smo išli u Novi Sad na Zmajeve dečje igre, zato što sam ja tada prvi put otišla negde sa folklorom dalje od Zrenjanina, ili tako da kažem. I kako bi ti pozvala tvoje drugare da dođu u udruženje, šta bi im rekla? Rekla bi im da je ovde jako dobro društvo i da ovde je mnogo zabavno i da može dosta igara da se nauči i da ide se peva i svašta. Hvala ti, idemo dalje. Anastasija. Andrin. Anastasija, reci nam od kada si ti u udruženju Moja Sosa i kako se tebi sve ovo dopada? Ja sam u udruženju Moja Sosa od svoje 5. godine i meni se ovde jako dopada. Šta posebno? Posebno mi se dopada to što učimo puno igara i to što pevamo, igramo i sve. Da li je to teško naučiti? Pa nije. Nije toliko teško, samo ako slušaš i gledaš, onda ćeš brzo naučiti. Hvala, idemo dalje. Jovan Mrgić. Jovane, kaži nam ti svoje iskustvo do sadašnje u udruženju Moja Sosa. Dobro je. Koliko si ti dugo član? Od svoje 5. godine. Koliko sada imaš godina? 10. Kako je izgledalo ovih 5 godina u udruženju? Šta ste sve radili, gde ste nastupali? Super, dobro. Šta posebno pamtiš? Da li pamtiš neki nastup posebno? Ne. Je li teško naučiti igre i pesmu? Ako i pesmu i igru naučiti. Šta bi ti rekao tvojim drugarima zbog čega oni da dođu u udruženje i da pokušaju da nauče sve ovo što i vi? Zato što je tu su družina i puno igara, mogu da nauči i pesama. Napro. Kaži nam koliko si ti dugo u udruženju? Ja sam ovde od svoje 5. godine i zaista mi se sviđa ovde jer se družimo svaki dan. Šta ti se još dopada? Pitala sam i tvoje drugari, pitaću i tebe, koliko je teško naučiti igre i pesme? Pa nije teško ako se dovoljno trudiš i slušaš. Kako je tebe sve ovo zainteresovalo? Pa, kako si saznala za udruženje Moja Sosa? Pa, mama me upisala jer sam bila jako stidljiva i onda sam ovde se oslobodila. I da li si stekla nove drugare? Pretpostavljam da jesi. Jesam. Kim se najviše družiš? Pa sa svima se družim. Vera Galović. Vera, koliko si ti dugo u udruženju? 2 godine. Kako ti se dopada ovde? Šta radite sve ovde? Učimo mnogo igara i pevamo. I da li je teško to sve bilo naučiti? Nije. Koja ti se igra posebno dopada?
Sve igre mi se najviše dopadaju. A kako bi ti pozvala drugare da dođu ovdje da vam se pridruže? Šta bi im rekla? Šta je to što je ovdje lepo? Šta to radite? Kako bi im rekla? Da dođu i da je jako lepo i da možemo mnogo toga da naučimo. Hvala ti. Lena Batinica. Koliko si ti u udruženju? 2 godine. I kako su te 2 godine izgledale kada je u pitanju tvoje članstvo ovde? Da li si ti negde nastupala? Da. Kako je bilo? Možeš li da nam opišeš? Lepo je bilo i uzbudljivo. Uzbudljivo? Zbog čega uzbudljivo? Pa, mi smo se smijali, pričali i tako. Znači, pored igre i pesme, ovde se i družite? Da. Hajde ti sada pozovi tvoje drugare i gledaoce televizije KTV da dođu ovdje, da vam se pridruže, da se upoznate. Da bude jako lepo i da možemo da dođemo da se igramo i eto. Hvala ti. Ja sam Sofija Škorić. Sofija, koliko si ti dugo u udruženju? 4 godine. I kako su te 4 godine izgledale? Šta posebno pamtiš? Po... ništa. Mislim, sve mi je bilo lepo. Gde si ti nastupala do sada sa udruženjem? Svugde sam. I bilo mi je lepo. Da li imaš tremu pred nastup? Ne. Koja ti je igra ovde najbolja? Meni su sve lepe igre. Ima nekada je teška, da je zahtevna? Ne. Hajde, evo na kraju i ti pozovi naše gledaoce i tvoje drugare između ostalog da dođu ovde i da vam se priključe. Šta bi im rekla, šta bi im savjetovala? Da je ovde jako lepo i da treba da dođu da i upoznaju nove prijatelje i sve. Kako se zoveš, ime i prezime? Nikola. Nakolovski. Nikola, reci nam koliko si ti dugo u udruženju? Kako si se ti priključio? Imao sam 2 nastupa, priključio sam se pre mjesec dana. Imao sam je 2 nastupa i jako mi je lijepo u udruženju ovdje. Šta ti se ovdje najviše dopada? Drugari. Imaš puno drugara, da. A kako ti se dopadaju igre i pesme? Lijepo. Šta ti se najviše od svega toga dopada? Iglice. Da. Hvala ti. Nema na temu. Lepeli su nam odružak jedan.